Dobro jutro. Dobro jutro. Da li smem da vas pitam kada su došli? Pa jutro su u pola sedam. U pola sedam? Ali okay. Samo broj da uzmemo, ovi ljudi čekaju sigurno od pet. A čekaj, ta rana je bilo više, veća gužva, šta je problem sad? Pa sad ne znam šta je problem, kako ste vi organizovali ove brojeve, ako se ne vada vi ste to organizovali. Pa dobro. Ove, i pomogli narodu. Nije bilo gužve, sad se ali juče, prekjuče, kolona duga. Kolona bila 200 metara, tako sam čuo. Pa kad počnu da dele? Pa u 7 sati počnu da dele broje. Ali ljudi... znači, od jutros je došlo 140 ljudi. Koje je? 140? 140 ljudi. U 7 ujutru, znači do 7 ujutru je bilo 140 ljudi ovdje. Da. Pa dobro, ili je bolja situacija, ili... Pa možda je malo bolja situacija. A ovi šta čekaju? Ovi jednici čekaju, vjerovatno, testiranje. A oni na preglede? Na preglede. Ajde, važi, evo, hvala. Dobro jutro, mogu vas pitam? Izvolite. Kada ste mi čekate, za broj ili na pregled? Za broj. Za pregled? Za broj, za broj. A za broj? Tako. Još ima brojeva? Sad ću vidjeti. To znači da se smanjilo, valjda, a? A te daju broj?